O suncu svakako brinućemo ovog vikenda, ali danas će ta briga izostati jer se očekuje oblačno i kišovito vreme, temperatura do 29 stepeni najtoplije će biti na severu naše zemlje, a suncobrani će nam biti neophodni ovog vikenda kada živa u termometru bude porasla do 35. poteljka. Sanja, eto, hvala mnogo Gordano i hvala za ove lepe slike koje smo videli ovog utorka i ovog jutra. Slede reklame, a zatim se vraćamo opet u jutarnji program.